znate ko je ovo? Kako si ja što se... Jovo, pa baš budi informisan, lepo. Da, da, ja da. Radim za FBI večeras, molim lepo. I za, za Pizza Service, fantastiko. Dragana, čao. Ćao. Videla si gužu pred vratila, moraš priznati, i onda da. Imala si žarku želju da vidiš šta se događa ovde kod nas. I odmah sam došla. Kaži mi kako si. Super. Šta ima novo? Super, ovde je malo pretoplo, ali na to smo navikli, mada se ti dobro snalaziš tako u toj jakni. Ovo ispod nije višak kilograma, dragi gledalci i dragane, nego to je jakna mešova, pa tako izgleda malo krupnije. Lepo, lepo. Ala se tešim, a? Jel da? Dobro, Gago, Pa ti si bila kod nas pre nove godine, ako se ne ili posle nove godine, kako beše ona? Pre nove godine. To ono zvanično si bila pre nove godine, tako? Pre nove godine, to je zvanično, bila ovako, je sad nezvanično, malo da iznenadimo i gledalce televizije Pink i narodna emisija koja se zove Pink diskoteka. Lepo, ja sve sroči i ovo. Šta si izdogađalo za ovih mesec, dva meseca? Pa što se izdogađalo, nije se nešto previše bitno dešavalo, ali mogu samo da kažem da je radio Pink i televizija Pink, da ste ovako malo talični kad sam ja u pitanju, pošto je sa vama sve u principu počelo, sa onim hitom godine na vašem radio Pinku, tako da, ej, sjajno. Pa hvala. Plači zemlja, inače, dragi gledalci, moram da otkrijem tajnu. Ako niste pratili, ako ne pratite slučajno Pink radio, da vam kažem da su frekvencije nepromenjene 91,3 i za područje Vojvodine 107 MHz. Dragana Mirković je u 95. godini pobedila kao hit godine, a pesma se zove Plači zemlja. Eto, jedan veliki aplauz ovako ovde od nas prisutnih. A ne, moram da ti priznam da je za neverovatno kratko vreme ne samo ta pesma, nego su sve ostale pesme isplivale i tačno se vidi gde, ko, šta, kako, s kim. Joj. Ja sam ovako skroman, jel da? Pa ne, hvala tebi što ti govoriš o tome, pošto je meni najteže da ja sama govorim o sebi i svojim pesmama. Kažem, počelo je sa vama, znači za nekih 20-ak dana, kako je kaseta izašla, prvo hit nedelje pa meseca i eto hit godine, pa se onda nastavilo malo sa tim nagradama, to je uvek lepo. Daj da čujemo šta ima još novo, koje su još nagrade došle? Pa puno nagrada je došlo, govorila sam i ono kad sam bila kod tebe da... Bila je, tad je bila koja statua ona beše došla u tvoj... Melko. Melko, dobro. Pa onda ono, treća ličnost Jugoslavije, ono, znaš kako... Znamo ko je prvi, znamo ko je drugi. Da, da, posle političara, ja. Dobro, odlično. Pa onda, evo, pre par dana je bilo izbor za Ekspres Politika i Udružene radio stanice Srbije su organizovale izbor za ono pevača, pevačicu godine i bila sam ja. Ne, verovatno. I bilo mi je mnogo lepo i tako. Baš mi je drago. Naš dragi kolega Miće Minimax isto svoje. Kažem, ja krenula je od vas, zato sam počela da pričam na ovu temu. Normalno, svaka čast. Pa ja uvijek kažem tako, prvo ja 10 mesta prazno, pa opet ja tako, Dragana Mirković prva, pa 10 mesta prazno, pa opet. Nemoj tako, molim te. Pa dobro, ja se šalim malo. Nemoj na tu temu. Ja sam vickas, dobro. Gago, prošli put su bili nokti malo plavo, belo, zeleni, crveni. E, sad su obični, sad je šminka malo. Svi, pa točni, kako to, šta je to, šta se to sve, i vidim i ruži, i ovaj... Pa eto, malo se tako igramo, moja drugarica i ja, ona obožava da tako eksperimentiše na meni, eto mene večeras, prošli put su bili nokti, sad malo šminka neobična. Mogu da zamislim samo kad spremate ruče kako eksperimentiše, te mora da su jedna vatrogasna kola uvijek izbred zgrade, jel da? Pa dobro, nisam baš tako. Molim te, ako se baš ovako ne snalazite, a verujem da se snalazite, Pizza Service Fantastico odmah dolazi na poziv, vidjela si malo pre, mi nismo ni zvali, oni su već stigli. Miri, dosta, ne, Pico, molim te, već bi on pojao. Dobro, idemo dalje, evo stigli smo i do trećeg predloga. Viktorija peva pesmu jednom golmanu, kaže, moj dečko je golman, predlog broj 3. Idemo, dajte tamo, bane sine. Kako si uspela da se provučeš do nas ovde, s obzirom da je napolju ono što jeste, sneg veliki, do ovde ljudi iz Beograd puta se bore sa snegom. Da, pa ja se psihički pripremila za hladnoću i dolazim ovde, ovde je toplo, devojke su lepe, obučene onako malo... Kamerman je još lepši. Lagodnije, tu su i momci, znači, eto nas ponovo. Mogu jedno pisamce, pa onda Dragana da čujemo jednu tvoju lepu pesmicu. Kaže, nećemo, ćao deki, nećemo da te hvalimo jer svi znaju da si haos. Pa da te ne gnjemo više, pošto znamo da si u frci sa vremenom, kao i uvek. Treba nam jedna informacija od tebe. Šta je najlepši kamerman buca u horoskopu? Ovde lepo piše. Horoskopu i koje godište? Stanko, hoćeš biti ljubazan malo. To je taj momak. Da li se vidimo? Evo, to je buca, malo se sakrio. Pronađi ga malo, ajde Stanko. Pomeri malo kameru ovamo, tako. Šta si u horoskopu bucao? Blizanac, dobro. Pozna kamera. I koje si godište?
71. Malo prešao od čitavih 50.000 km, sad će da menja ulje na 55. Dobro, unapred zahvalne Barbara i Ksenije. Evo, jedan aplauz za naše kolegu, svaka čast, molim vas. To znači, meni je drago što cijela ekipa učestvuje u radu Pink diskoteke, jel tako? Nije bitan samo voditelj, naravno gosti uvijek na prvo mjesto, ali ja volim takvih ekipa kad se sarađuje sa nama. Ne, ovdje je svako na prvo mjesto, znači da, svako je izuzetno važan. Dobro, pošto veš mašina radi, evo balončići su tu. Dragana, da ti mi malo oslobodimo i da čujemo pesmu Slobodi me, jel može? Može. Za početak, izvoli. Hvala. Dragana Mirković, naš specijalni gost u Pink diskoteci. Pa možeš ovako ispred tu, e tako, napred, a mi očekujemo Viktoriju koja treba da dođe svakog trenutka, ako se negde zagleda.